Kongres endoskopskih hirurga koji je održan u aprilu ove godine je mesto na kome ste postigli neke, da ne kažem zapažene rezultate, ali ste predstavili ovo odeljenje i ovu bolnicu na zavidnom nivou. Da, mislim da ste napravili dobar uvod. Kongres je bio organizovan pod pokroviteljstvom Udruženja za endoskopsku hirurgiju Srbije i to je bio zapravo treći kongres ovog udruženja koji je održan od 19. do 21. aprila u hotelu Hyatt u Beogradu. Inače, kongres sa međunarodnim učešćem i imali smo preko 40 predavača iz inostranstva, iz više od 15 zemalja. To prosto govori o nivou jednog ovakvog skupa. A ono što je interesantno za nas je da je predsjednik udruženja, tada profesor Miloš Bjelović sa prve hirurške i sekretar i njegov zamjenik, docent dr. Srđan Mijatović iz Urgentnog centra, Kliničkog centra Srbije, znači lično su me pozvali i otprilike ostavili za Leskovačku bolnicu, odnosno Leskovačku hirurgiju, tačnije mesto za 5 radova. Tako da smo mi na ovom kongresu zaista bili izuzetno zastupljeni i ja bih pre svega istakao, znači tu da smo imali 3 važne teme, a to su radovi teške apendektomije, komplikovane apendektomije, teške i ekstremno teške operacije žučnih kesa i standardizacija operacija, laparoskopskih operacija preponskih kila u našoj bolnici. I pored ovoga bilo je i 2 rada koji su bili zapravo prikazi nekih specifičnih, interesantnih slučajeva koje smo mi ovde u bolnici radili sa našim timom ili sa našim instruktorima i zapravo sa ljudima sa kojima sarađujemo. Što se tiče same laparoskopije, vi ste čovek koji je laparoskopiju donao bukvalno u Leskovačku bolnicu, ali je i činjenica da se o vašim operacijama priča i mnogo dalje i mnogo šire. Ajmo da krenemo redom. Ajmo u stvari da krenemo od toga gde je laparoskopija danas, šta je to što je u laparoskopiji danas bitno i važno i koliko sve to što je jako važno može i ovde u ovoj bolnici da se dobije. Laparoskopija je zapravo jedan novi pristup u hirurgiji, radi se praktično o potpuno novoj vrsti na neki način operacija, to je minimalno invazivni pristup. Zašto kažemo novi način? Pa zato što se radi preko malih otvora na trbušnom zidu i onda takve operacije nazivamo laparoskopskim operacijama. Naravno da se radi i u drugim oblastima hirurškim kao što je ginekologija, urologija, ortopedija. Znači danas je praktično minimalno invazivna hirurgija široko zastupljena i u stvari trend je u svetu, a evo i kod nas, da se radi sve više operacija na ovaj način, jer one su ne samo velika dobit za pacijenta, nego pre svega znači jedan način da se oni na najkvalitetniji mogući pristup operišu, da se na najkvalitetnijim pristupom operišu i da praktično se vrlo brzo oporavljaju uz dodatno moderne anesteziološke stavove kada je reč o minimalno invazivnoj hirurgiji. Ovo što kažemo anesteziološke stavove, tu mislim na taj rani postoperativni oporavak koji je takođe jedan od delova današnjeg uopšte programa razvoja
hiruških disciplina, znači to je u anesteziji, znači taj rani postoperativni oporavak vezan za terapiju bola, tako da ti pacijenti danas odlaze kući vrlo brzo ako nemamo komplikovanu operaciju. Ja govorim sada naravno o onome čime se bavim, ako nemamo komplikovane operacije slepog creva, žučne kese, preponske kile ili kile prednjeg trbušnog zida, pacijenti takvi praktično mogu posle operacije u jutarnjim satima uoče da idu kući. Znači, to bi bila neka vrsta dnevne hirurgije. Naravno, ostaju i oni komplikovani slučajevi koji zahtevaju postoperativno još neko vreme za praćenje i za otpust koji je posle nekoliko dana, ali apsolutno mnogo kraće nego li što je ranije bilo kada se to radilo na klasičan način. To ne samo znači da je dobro za pacijente, to je uopšte dobro i za čitav zdravstveni sistem jedne zemlje, jer su troškovi neuporedivo, znači... To je manje sada klasično. Neuporedivo, značajno manji, tako da zapravo sve zemlje u svetu danas imaju zapravo zadatak i njihova ministarstva i svi oni koji se bave ovim oblastima da što veći broj pacijenata urade na ovaj način. Moram da kažem da je to zapravo na neki poseban deo modernog doba. Mi živimo, ja sam stalno pričam to, u informatičkom dobu, kada su na svaki mogući način dostupne informacije, vi možete da pročitate danas najnovije radove, vi možete da uzmete da sa stranica svih mogućih svetskih medija da dobijete informacije, takođe možete da dobijete i same operacije koje su prikazane na YouTube kanalu i to čini još pristupačnijim ove operacije za one koji su voljni da ulože trud i da uče i da rade u ovoj oblasti. Takođe imam utisak da se menja na neki način pogled, uopšte svest ljudi kada je reč o hirurgiji. Moram da kažem da je ranije postojala, barem na neki način, malo želja da se to znanje na neki način sačuva za sebe ili za neki uži tim, a danas je to kao da je to suprotno, prosto vidite da ljudi sarađuju ne samo iz naše zemlje, nego imate saradnju sa hiruzima vodećim iz čitavog sveta i to je jedno posebno zadovoljstvo i jedan poseban kvalitet za sve ovo što radimo. Dali ste mi sada šlagvort za više pitanja, ali ajte zadržat ću se nakratko na ovom terenu. Apropo saradnje sa ljudima iz sveta, apropo timskog rada koji vi stalno potencirate u razgovorima i profesionalnim i privatnim, je li vaš YouTube kanal tim povodom i napravljen i ja znam da on ima puno posetilaca, interesuje me koliko je to ljudi iz struke i koliko je lekara širom sveta gledajući vaše operacije radilo slične? Pa, ja sad naravno da ne znam tačno koliko je ljudi gledalo i na osnovu toga, ali znam sigurno neke ili veliki broj od njih koji zapravo su mi u ličnom kontaktu preneli da prate moj YouTube kanal i da sa tog YouTube kanala mogu da pogledaju neke od interesantnih hirurških intervencija. Veliko je zadovoljstvo da mogu da kažem pomoć od ljudi koji su tehnički to uradili na tako jednom visokom nivou da zapravo YouTube kanal nosi sve ono što nose najbolje prezentacije iz sveta. Da je to tako, imali smo potvrdu upravo na ovom kongresu kada je hirurg iz urgentnog centra, hvaleći jednu našu prezentaciju koju je iznao mladi specijalizant hirurgije, a radilo se o standardizaciji hirurgije kila, a to je deo, naravno, operacije su prikazivane uživo, to je deo sa YouTube kanala i jednostavno je rekao
ja moram da kažem, mladi kolega, da ovo što sam danas gledao, da sam imao utisak da gledam američki YouTube kanal. Tako da zaista to su ljudi koji su meni jako dragi, a ogromno zahvalnost njima za sav trud koji su učinili da ovaj YouTube kanal na neki način bude tako kvalitetno urađen, a bez njih to naravno ne bi bilo uopšte moguće ni da se uradi. Mislim da je to i jedini YouTube kanal koji je, što se tiče ove oblasti, danas prisutan u srpskoj hirurgiji. Okupljate oko sebe tim mladih lekara sa kojima radite i koje, ja ću sebi dati za pravo da kažem, učite laparoskopskoj hirurgiji. Interesuje me da mi malo kažete kako prihvataju svo to vaše iskustvo i znanje, ima li među njima onih koji će po vašoj proceni sutradan biti dobri laparoskopisti, pa u vezi sa tim da malo mi kažete i o tome, znam da ste sarađivali sa mnogim poznatim imenima iz ove oblasti, znači da mi tu jednu priču zaokružite ovom pitanje. Jeste, naravno, bez timskog rada nemate ni takvih rezultata, mislim da su naši rezultati danas prepoznati. Evo, ja sam sada u novom rukovodstvu posle isteka mandata pomenutih ljudi, postao član nadzornog odbora Udruženja srpskih hirurga Srbije, sa ponosom to ovako ističem, a naravno da se znanje iz laparoskopske hirurgije nesebično prenosi posebno mladim kolegama iz prostog razloga, to je rad na ekranu vidljiv i svako kogod želi može da bude prisutan u operacionoj sali, da prati ono što se dešava i da uči, da asistira i sutradan da radi pod mojom kontrolom, tako da je sve veći broj mladih ljudi koji se u ovo uključuje. Da je potvrda, najbolja potvrda toga je jedna moja pretpostavka iz ranijih godina, kada sam govorio da će doći generacija mladih hirurga koja će prvo učiti laparoskopske operacije, pa tek onda moći da nauči otvorenu hirurgiju. Znači, vi danas imate sijaset tih operacija koje se gotovo isključivo rade laparoskopski i mladi hirurg Ivan je došao, specijalizant, izvinjam se, Ivan je jedan dan došao i rekao mi je: doktor Peđo, probao sam 2 godine ovde na hirurgiji, a nisam imao prilike da vidim operaciju slepog creva i žučne kese, misleći naravno na otvorenu hirurgiju. Pa ste 2 godine proveo, a nije video. Znači, to dovoljno govori o napretku ne samo našeg veština i znanja, nego i tehnološkom napretku, jer da nije tog tehnološkog napretka, ja sam malo čas govorio o informatičkom dobu, ali istovremeno je i tehnološki napredak učinio danas mnogo da radimo na apsolutno mnogo modernim aparatima i sa mnogo kvalitetnim instrumentima i da je to danas jedna najbezbednijih vremena za laparoskopsku hirurgiju od kada je ona počela da se radi. Da. I mislim, bit će sve nadalje sve više i više, ali tako, zastupljena i sve bezbednija kako napreduje naravno i tehnika i znanje i usavršavanje, sve će to jedno sa drugim da bude uklopljeno. Naravno da se izdvajaju po neki od njih, svi oni koji su zainteresovani, koji žele da odvoje svoje slobodno vreme, uvek mogu to da urade, a mi smo, moram to da kažem, jedan važan moment napravili i trenažer u jednoj od operacionih sala ovde na hirurgiji, tako da mladi hirurzi mogu da vežbaju na trenažeru koji apsolutno
pandan onome što rade u operacionoj sali uživo kada se rade hirurške intervencije i to mnogo čini da oni mogu da osete dubinu prostora, jer vi gledate, sliku u 2D projekcija, a morate da stvorite osjećaj dubine. Verovatno da postoje naravno i oni koji su više obdareni, i oni koji imaju više smisla za ovu vrstu hirurgije. I to sve zajedno, znači kada se sklopi, vi dobijate ljude koji su najviše ušli u ovu vrstu hirurgije i koji će dalje nastaviti ovo, ali moram da kažem da većina naših hirurga je to prihvatila sa velikim entuzijazmom i da su se gotovo svi uključili. Ja sam danas, najstariji ovde na odeljenju hirurgije i moram da pohvalim svoje mlade kolege da su zaista toliko napredovali da su pohvaljeni od strane drugih u Srbiji. Jel to znači da Leskovčani ne moraju da se mnogo brinu sa znanjem da ćete skoro u penziju? Da, Leskovčani naravno ne treba da brinu. Ostavljate hirurgiju u sigurne ruke. Uopšte u Srbiji postojao jedan period kada nije bilo zapošljavanja, to tačno otprilike vreme kada sam ja dobio specijalizaciju, pa posle toga, tako da postoje neki vakum i sada smo i primili dovoljan broj kadra, tu moram da kažem i sestara, i tehničara i ostalog osoblja, ali naravno i lekara u vreme korone i kada se pokazalo koliko je to zdravstvo važno za jedno društvo. I mi imamo mlade ljude na specijalizaciji, ali znate, hirurgija je specifična, ona traži, morate da naučite znanje teoretsko, a morate i da istovremeno savladavate i praktični rad. Tako da kada sve to uzmete, prosto da sazre jedan hirurg potrebno je vreme, ali sa velikim zadovoljstvom gledam kako oni to sa uživanjem prosto sakupljaju znanje i svaki dan mi svojim informacijama potvrđuju da su prezadovoljni onim što uče. Divno. Da ne prenosite svoje znanje samo na vaše kolege, znam da dolaze ljudi sa strane, borave tu na hirurgiji pa i sa drugih kontinenata i gledaju šta radite, uče, edukuju se, jel? A isto tako znam da su i mnogi hirurzi svetskog ranga dolazili ovde od koga ste se vi edukovali. Znači ta saradnja nekako i prenošenje znanja je ovde postao neki standard. Jeste. Ja upravo sam malo čas je rekao kao da se menja svest ljudi u hirurgiji i želja za time da se znanje zapravo proširi. Pa smo eto tako u Leskovcu ovde imali i profesora Amdžada Parvajza koji je predstavnik Evropske akademije za robotsku hirurgiju. Znači, on je gostovao u okviru LabSer programa, koji je inače program od strane Ministarstva zdravlja, inaugurisan 2017. godine, a Zlatibor Lončar je postavio profesora Amdžada Parvajza za rukovodioca ovog programa obuke srpskih lekara u laparoskopskim operacijama debelog creva, što su znači te advance ili napredne tehnike, zahtevaju tako jedno i veliko znanje i dosta veštine i eto, profesor Amdžad Parvajz sa čitavim svojim timom je bio, ne samo što je on gost, bio i u čitavoj Srbiji, ali bio je u Leskovcu sa velikim zadovoljstvom je pominje to svoje gostovanje 2 dana u Leskovcu kada smo radili operacije uživo i kada je sve to prenošeno, kada je praktično čitava srpska laparoskopska hirurgija prisustvovala i uživo pratila operacije profesora Parvajza. Profesor Parvajza inače je on u Engleskoj upravo spravao taj program od 2008. do 2013. godine i kada je od 5% operacija koje su rađene laparoskopski debelog creva, taj procenat posle tih 5 godina
sprovođenja programa, obuke njihovih hirurga, pod pokroviteljstvom pomenutog profesora, otišao na 55%. Mislim da će u Srbiji to biti još veći procenat, jedino eto imamo taj period korone, mada što se tiče naše bolnice, mi nismo u periodu infekcije COVID-19 prekidali laparoskopski rad, nego smo naprotiv baš forsirali to, pacijenti su kraće zadržavani na odeljenju, manja šansa bila da se zaraze i na kraju se pokazalo da smo bili potpuno u pravu, tako da zapravo apsolutno nismo pravili ni malo pauze u tom radu. Jeste, morali su da sačekaju oni takozvani hladni slučajevi, po znacima navoda, i to je nešto što se možda malo ovako povećao broj takvih operacija danas, ali svejedno mi uspevamo da sve to stignemo da uradimo i gotovo sa pola ljudstva u odnosu na onaj broj koji sam ja zatekao kada sam počeo ovde da radim, završavamo kompletno posao u uslovima rekonstrukcije bolnice. Da, sad je malo otežan rad upravo zbog te rekonstrukcije, ali to je sledeće moje pitanje. Interesuje me na kakvoj medicinskoj opremi ili sa kakvim aparatima radite trenutno i hoće li u sklopu rekonstrukcije, znamo da će biti nabavljena i oprema, velika količina opreme, ima li tu nešto i za hirurgiju? Ima, kako da ne. Naša bolnica, prvo da ovako kažem, znači to je jedna od prvih bolnica koja će biti na ovaj način rekonstruisana. Jedno krilo sada je praktično u građevinskim radovima. Ta rekonstrukcija ne znači ništa drugo nego gradnju nove bolnice. Ništa je to, potpuno nova organizacija prostora sa novim bolesničkim sobama koje će biti dvokrevetne sa svojim kupatilom. Znači ono što je tako, da kažem, neki evropski standard. Takođe imat ćemo centralnu intenzivnu negu sa negde oko 20-21 krevet, znači sa modernom opremom i svaki pacijent koji bude u centralnoj intenzivnoj nezi imaće monitoring, znači vitalnih funkcija, imaće sve one potrebne aparate i ti kreveti su moderni, znači da će za njih će brinuti anesteziolozi koji su sada na obuci upravo za rad u jedinicama ovako intenzivnog lečenja. Znači to su anesteziolozi intenzivisti i to će uglavnom praktično pripadati njima, a tu će se lečiti svi najteže oboleli i povređeni pacijenti iz bolnice. A pored toga imamo renoviranje operacionih sala, pravljenje novih toplih veza sa operacionom salom, tako da ćemo potpuno imati odvojene puteve pacijenata koji idu ka sali, sale, čisto, prljavo, znači sve će to biti, znači bolnica praktično neće više ličiti na ono što je bila, to će biti jedna moderna ustanova koja odgovara vremenu i bit će u rangu sa ustanovama u Evropi koje su tog profila. Inače, da ne ispadne politički motivisano ovo, ali moram da posebnu zahvalnost izrazim i gradonačelniku i njegovom timu koji su bolnicu Leskovac stavili kao jednu od prvih koja će biti na ovaj način uređena. Znači, sada sam govorio o uređenju prostora, o rekonstrukciji soba, centralno intenzivnoj nezi, odnosno jedinici za lečenje, operacionim salama, ali imamo poseban deo novca koji je opredeljen za opremu. Tako da mi očekujemo sada, znači, upravo to što smo malo čas započeli, a to je najmoderniju opremu koja bi bila otprilike u skladu sa onim što je to jedna opšta bolnica zahteva, tako da ja kao rukovodioc hirurškog sektora ovde ili pomoćnik direktora za hirurške grane, kako god to nazvali, upravo pričam sa svojim kolegama, načelnicima i ostalim ljudima iz
iz drugih službi, naravno tu mislim na ginekologiju, urologiju, ortopediju, oral maksilofacijalna hirurgija, znači oftalmologija, apsolutno da ne zaboravim samo neko od službi. Znači sa svim tim službama govorimo o tome šta je potrebno i zapravo svi se kreću u tom pravcu da idu ka minimalno invazivnim operacijama i to je ono što će biti trend i to je moja želja apsolutno da svi oni dobiju dobru opremu i da imaju tako podršku što se tiče same tehnike, a onda sve ostalo je na njima da svojim trudom, radom, učenjem, saradnjom sa drugima o čemu smo pričali, naprave iskorak i da modernizuju svoje službe. Znači, svi smo otprilike na istom putu i svi smo na istom zadatku i mislim da jednako razmišljamo i to je mnogo dobro. Tako da očekuju dobri dani bolnicu, ali pre svega dobri dani dolaze za pacijente, za ljude Jablaničkog okruga i sve one koji budu korisnici naših usluga sa ovako jednom velikom rekonstrukcijom, kao što sam rekao, kao da je gradnja iz temelja sa novom opremom, ova bolnica će zaista stati u red ustanova najvišeg ranga. I za sam kraj ovog razgovora htela sam da vas pitam, da li postoji još nešto što biste želeli da donesete hirurgiji, da uvedete kao praksu u lečenju pacijenta? Ja ću prvo da malo još jedan korak da se vratim nazad, da kažem da ovo nikada naravno ne bi mogli da uradimo i govorili smo o timskom radu i govorili smo o mladim hiruzima, ali naravno moram da istaknem tu anesteziologi koji su nam pružili nesebičnu pomoć i koji su učestvovali apsolutno od početka do kraja u svemu ovome. To bi bilo nemoguće. Mi smo odvajali svoje slobodno vreme i to je sa našim instruktorima ovde radili, sa ljudima koji su dolazili od Radovana Markova i Subotice koji je bio tu još 2000. godine, ovde u Leskovcu, to je bio naš najbolji laparoskopski hirurg tog vremena, inače učenik Jean-Louis Deluca, najboljeg evropskog laparoskopskog hirurga, i dan danas njegove postavke su važeće, apsolutno sve ono što je ostavio iza sebe ovde se i dan danas primenjuje i to je zaista jedan zlatni standard. Naravno, mi smo to samo nadogradili radeći sa ostalim stručnjacima iz pojedinih oblasti i doveli hirurgiju na ovaj nivo danas na kome ona jeste, bar kada govorimo o minimalno invazivnoj hirurgiji. Mi smo imali saradnju, pored doktora Radovana Markova, znači mi smo imali tada saradnju sa doktorom Bojanom Radovanovićem koji je iz Požarevca hirurga, a koji je praktično vodio program obuke srpskih lekara u operacijama kila. Kile su na neki način bile skrajnute kao manje važne, a zaista su poseban problem i jedan od najčešćih hirurških zahvata uopšte. Bojan Radovanović je napisao knjigu, napravio, da kažem, kongrese koji su slični ovome što i danas imamo udruženje endoskopskih hirurga Srbije, znači učeći srpske hirurge operacijama kila. Tada je to bile su to otvorena, kasnije smo prešli na laparoskopske operacije kila. Ja sam inače bio jedno vreme i član naučnog odbora i upravnog odbora udruženja herniologa Srbije i Crne Gore u ono vreme, a posle udruženja herniologa Srbije, znači udruženje koje se posebno bavilo hirurgijom kila i to je bio jedan dobar period i mi danas zaista gotovo da tu pokrivamo 100% sve što se radi danas u svetu, mi smo to na neki način standardizovali i doveli do apsolutno
kvaliteta koji ne zaostaje ni za kakvom ustanovom u Evropi ili svetu. Sada to je znači jedan korak bio dalje, pa smo onda dalje krenuli na laparoskopske operacije sa doktorom Radovanom Markovim, pa je onda dolazio doktor Miša Jovanović sa Vojno-medicinske akademije radeći ovde sa nama. Onda smo nastavili dalje saradnju, a onda je ministarstvo postavilo program LabSerb i na čelu programa profesor Amdžada Parvajza, koga je doveo Mladen Janić iz Pančeva, moj prijatelj dugogodišnji, a prvi instruktori koji su u Srbiji proveli program koji je Amdžad Parvajz proveo, o kome sam govorio u Engleskoj, koji je pandan tome gotovo identično se radi, obuče se instruktori koji dolaze po drugim bolnicama i uče hirurgiju kako se to operiše. Ovde su bili moji prijatelji Blagoje Đukanović iz Kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa i Mladen Janić iz Pančeva, znači prvi ljudi koji su do Amdžada bili apsolutno prvi njegovi učenici. Eto, tako da smo mi uvek na neki način imali lepo zadovoljstvo da učimo uvek od najboljih, zaista je tako. Evo i jedna lepa ovako sekvenca iz našeg rada, života ovde na hirurgiji. Gostovala je u Leskovačkoj bolnici i bila ovde više od mesec dana doktorica anestezijolog iz Bostona, iz Amerike, Niti, koja je završila prestižni univerzitet u Americi, koja je tamo šefica operacionih sala na ginekološko-akušerskom odeljenju bolnice u Bostonu, koja je bila posebno i rekla u tom razgovoru kada je bila gost gradonačelnika da je na neki način oduševljena radom u Leskovačkoj bolnici, organizacijom, eto da kažem i taj menadžment doktora Neše Dimitrijevića, sada je tu i Milan Petrović, naš urolog poznati, tako da smo eto dobili i od tako tih ljudi iz sveta potvrdu da zaista se to ovde radi dobro, a ono što je nju posebno dojmilo ili da kažem opštinu, jeste činjenica da je videla u operacionoj sali na hirurgiji, na mom odeljenju ovde, mlade hirurge kako operišu jednu komplikovanu hirušku intervenciju koja traje najmanje 2 do 3 sata. To je bila operacija tumora debelog creva na ovaj način, minimalno invazivni način, i ona je to prosto komentarisala da se to retko zapravo može videti i u Americi. Znači, eto tako i sam profesor Parvajz poznaje sve njih po imenice, da znate, i jedanput su mu ih predstavljali kada je bio gost na Zvezdari u neformalnom razgovoru, šetnji zapravo parkom odmoru između operacija, mlada hirurg iz Leskovca, on je rekao: a kako vi predstavljate meni ove ljude kada su mi oni asistirali u bolnici Leskovcu, kada sam zapravo radio operaciju uživo. Eto, tako da su zaista te pohvale došle sa svih strana i mi smo zaista ponosni na to. I ajmo na kratko da se, u stvari ne na kratko, nego za kraj ovog razgovora da se vratimo na planove. Ja bih, kada govorimo o planovima za budućnost, prvo da kažem da ja otprilike ja ću raditi do maja meseca 2025. godine i ipak ima vremena još da uradimo dosta toga. Ono što je, mislim, važno, ajde u konkretnom radu, da kažemo, ono što smo mi imali prilike da ovde uživo zapravo vidimo i da radimo na takvim modernim aparatima, a to je aparat 3D. To je nešto što je vrlo blizu robotskoj hirurgiji. Zapravo cijela ekipa nosi naočare za 3D ekran i vi vidite sliku i imate zapravo predstavu o dubini koju ne morate tako da stvarate svojom percepcijom, nego prosto vi to kao da ste u otvorenoj hirurgiji radite. To vam pruža neverovatne
mogućnosti, prosto ste oduševljeni kada tako nešto imate. Mi smo 10 dana imali taj demo stub ovde, jedno od najboljih firmi u toj oblasti iz Nemačke, i na njemu smo radili tako mnogo da su rekli da nisu vidjeli da negde neki tim koji prosto nije ispuštao iz ruku taj stub. Mi smo neprekidno koristili tih 10 dana i imali smo zadovoljstvo da nam dođe u salu i direktor Neša Dimitrijević, da se i on sam uveri koliko je to jedna velika novina u tom tehnološkom napretku, i ja se nadam da će Leskovačka bolnica imati pored ovog stuba sada i na hirurgiji i jedan 3D stub koji će pružiti mladim ljudima još veće mogućnosti, i to će još i biti negde korak do robota koji je za sada još uvek, da kažem, skup za našu bolnicu i koji možda bi pripadao nekim velikim ustanovama, ali ovo je samo jedan mali korak do toga, jer su oni praktično odrastali u toj novoj tehnologiji, igrajući eto i te igrice na svojim telefonima, tako da praktično prelaz 3D na robotsku hirurgiju, koja također ima vizuru u 3D, bi bio za njih vrlo jednostavno. To je što se tiče konkretnog želje moje za napredak hirurgija. Inače ovde imamo u planu, upravo sa Ivanom Kostićem, koji je jedan, da kažem, glavni urednik kanala YouTube i ovih operacija koje mi izdvojimo za prikazivanje, da napravimo i jednu prezentaciju laparoskopska hirurgija 2. Mi smo imali jednu prezentaciju u bolnici, to je revijalno predavanje koje bi bilo zapravo za osoblje bolnice, za sve lekare, za lekare iz okolnih domova zdravlja, za lekare iz okolnih bolnica i naravno za naše osoblje koje radi u operacijnim salama, a tu mislim naravno na medicinske sestre i tehničari, da svi oni vide danas gde je laparoskopska hirurgija i na kom nivou se radi, a mi imamo već pripremljen materijal, dovoljno materijala što se tiče filmova. Danas je to, kažemo, laparoskop i prilično, bare taj deo, prilično korak do dobrog materijala, odnosno dobrog skraćenog filma, zapravo je deo do ove tehničke, do ekipe koja vodi tehniku, a naše su sve operacije praktično mogu da budu snimljene. Znači, to je jedna od stvari koju bih želeo da uradim, i ako dozvoljava vreme i ako budemo imali priliku da napravimo jednu hiruršku sekciju ovde u Leskovcu i da tu organizujemo skup hirurga Srbije i sa, naravno, bit će tu dominantno teme iz minimalno invazivne hirurgije i naravno opet se uključe i ono što uvek ostane za klasično otvorenu hirurgiju, ali opet jedan skup svih hirurga iz Srbije, što bi bilo jako lepo da napravimo u narednom periodu. Da istaknem, kada govorim o timu, znači ja sam govorio o hiruzima, o anesteziolozima, mi imamo obučeno osoblje, mi imamo sestre, instrumentarke koje su sve obučene, ne samo da rade pojedine operacije, nego da sve operacije mogu da vam instrumentiraju na vrhunski i kvalitetan način, a eto potvrda ima, došla nam je jedna medicinska sestra, instrumentarka sa VMA i ona je prosto oduševljena i samo nam je rekla da ima utisak da ovde više radi laparoskopiju nego što je radilo tamo. Ne kažem da oni manje, ali oni su na jednom nivou sale, tako da je ona ulazila i u druge sale i to, ali prosto je to, njen utisak je sada da ovde gotovo stalno je u laparoskopiji i to je zaista opet još jedna potvrda da smo napravili taj dobar iskorak. Eto, sa željom da dobijete tu novu opremu i organizujete tu hiruršku sekciju o kojoj ćemo svakako izveštavati, privodimo ovaj razgovor kraju. Hvala vam najljepše. Hvala vama.